Do otmice deteta je došlo tako što je 31. oktobra lično direktorka Centra za socijalni rad Biserka Jokovljević sa psihologom Aleksandrom Malenović došla kod mojih roditelja, na adresi kod mojih roditelja i tražila dete, a kasnije u saradnji sa SUP-om iz Jagodine i u saradnji sa tužalaštvom iz Jagodine locirali moj broj telefona i tako pronašli adresu gde sam ja bila sa detetom. To se sve dešavalo jako kasno, u 23 noću. Dobila sam poziv od policije da ja moram da izađem ispred zgrade i da predam dete, da je tu direktorka i da je tu psiholog. Ja sam odgovorila da želim da sarađujem, ali da mislim... Od koga ste dobili poziv? Od jednog policajca iz Niša. Dobila sam poziv da moram istog trenutka da izađem. Desilo se to da sam ja njima odgovorila da sam spremna za saradnju, ali da nije prikladno da u to doba razgovaram sa njima i da me pozovu sutra. Vi ste mislili da je to prava policija? Da, da, da. Oni su zatim pozvonili i nisu imali nalog za pretres, nisu imali nikakav papir kod sebe. Direktorka i psihologica su sačekale iza njih. Ja sam direktorka je? Direktorka je Biserka Jokovljević i psiholog Aleksandra Malenović. One su sačekale iza policije. Dete je spavalo, naravno, u to doba. Bilo je u krevetu, bilo je pokriveno, bilo je u snu. I desilo se to da je mene policija zadržavala po strani dok je direktorka zgrabila dete za ruku, izvukla dete iz kreveta, dete je počelo da plače, da vrišti, zahtevalo je da ga ona pusti. I mene je direktorka zadržala za levu ruku i napravila mi je modricu, a policija je davala znak gde će one izaći. One su izašle iz zgrade i u svoj privatan auto stavile dete i otišle u meni nepoznatom pravcu. Mene je kasnije policija obavestila da su mene locirali preko telefona, da je lično direktorka mene predstavila kao neki slučaj sa psihijatrije i da je morala da na takav način uzme dete od majke. Smatram da nije u redu da se to dešava tako kasno. To se desilo u 12:30, u 12:30 iza ponoći. I smatram da je dete doživjelo veliki šok i veliku traumu. Niko nije pripremio dete na to. Niko nije razgovarao sa detetom. Nisam se ni pozdravila sa detetom. Dete je vrištalo, plakalo, a nije postojao razlog da se dete na takav način oduzme od majke. Ja sam nakon toga bila do policije i dala sam izjavu i sutradan, 1. novembra, sam ja dobila zabranu prilaska i prema bivšem suprugu i prema detetu zbog navodnog nasilja u porodici. Od strane koga? Od strane SUP-a u Jagodini. To je policajac Saša Petrović koji je meni dao tu zabranu prilaska. Ja sam bila u šoku, tražila sam obrazloženje i nisam ga dobila jer ja sam bila na drugoj adresi, nije bilo fizičkog kontakta, nije bilo telefonskog poziva, tako da stvarno ne znam na osnovu čega sam ja dobila zabranu prilaska i prema bivšem suprugu i prema detetu. Smatram da je Centar za socijalni rad veoma pristrasan i iz ovog primjera se vidi da su sarađivali i SUP i Centar za socijalni rad u Jagodini i tužilaštvo. Takođe, za ovih godinu dana vidi se koliko je centar na strani bivšeg supruga, zato što je njegova rođena sestra Marija Jovanović zamenica gradonačelnika u Jagodini i smatram da ona vrši veliki uticaj na rad Centra za socijalni rad u Jagodini. Malo ću samo skrenem s teme, jer to ona osoba za koju pričaju da je morala da pere noge palmi da bi došla na to mesto i slično. Da, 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 da. To je ta osoba. Ne znam sa koliko je to tačno, ali sam čula da postoje te snimci da idu po Jagodini, ja se deli. I ja sam čula za taj snimak, da postoji taj snimak. Ja taj snimak nisam videla, ali sam čula da postoji. I na tom snimku se vidi kako ona pere noge gospodinu Markoviću. Šta se dalje događalo? Događalo se to da, evo, na primer,
I nakon veštačenja, jer ja sam zahtevala u brakorazvodnoj parnici veštačenje, gde je obavljeno u Kragujevcu ove godine, i nakon toga se dešava da centar opet daje negativno mišljenje o meni, da su opet na strani oca i da dostavljaju osnovnom sudu u Jagodini mišljenje kako je otac sposobniji, kako bolje prepoznaje potrebe deteta, kako bolje brine o detetu i da je kuća i to okruženje gde dete boravi jako dobro za njega i da je otac spreman da emocionalno zadovolji sve potrebe deteta. Smatram da se za ovih par mjeseci vrši pritisak i na osnovni sud u Jagodini, jer dobro znamo ko je predsednik opštine u Jagodini i dobro znamo ko sve to kontroliše. Smatram da su zastrašili sudiju koja vodi ovaj naš postupak, ona se zove Dragana Lazarević. Do skoro je ona bila sasvim korektna, profesionalna, a u poslednje vreme mislim da je zastrašena i da joj se možda preti čak i otkazom. Ja sam radila u državnom vrtiću kao vaspitač, a kada je krenula brakorazvodna parnica, ja sam dobila otkaz u tom vrtiću. Tražila sam obrazloženje direktorke vrtića u Jagodini, ona se zove Violeta Nikolić. Dobila sam odgovor da sam ja imala dobru saradnju i sa roditeljima i sa decom i sa koleginicama, da sam vredan radnik, da sam odgovorna, ali da su joj jednostavno ruke vezane i da se čeka odgovor iz opštine. Šta vama to govori? Kada je ona meni tako obrazložila, čeka se odgovor iz opštine. A dobro znate ko je predsednik opštine. Znači, neko odlučuje o svakom radnom mestu u Jagodini. Vaš svekar je navodno školski drug Dragana Markovića Palme. Da. Oni su zajedno išli u školu, oni su, čini mi se, istog godišta. I baš zbog toga je njegova ćerka Marija Jovanović preko tog poznanstva njihovog dobila posao u opštini. Ona već taj posao obavlja dugi niz godina, napredovala je dosta u svom poslu, zadužena je za organizaciju, zadužena je za proslave, veće skupove, a čak je i preko leta šef kancelarije Jedinstvene Srbije u Paraliji.